nije tu uopšte tako loše kako sam ja mislila. Evo ti jačku. Tata, hoće? Samo kršni se. Please. Dora, još jedna utvrdica. Da li su ovo patike za planinarenje? Iskra, moraš da se boriš. Daj mi ruku, brzo! Ajde, ti to umeš, ti to znaš. Ti to umeš, ti to znaš, ti to umeš. Ti to znaš, ti to umeš, ti to znaš, ti to umeš. To je takvi čeka zbog planiranje. Tata, stejan tebe.